Tu procenu su Nemačka, znači kancelarija je pomogla i od njih smo dobili ovaj laborat, odnosno dobili smo studiju izvodljivosti. U ovom momentu je, razgovaramo, odnosno Evropska banka za obnovu i razvoj pokrenula i sledeću studiju, studiju isplativosti, odnosno studiju za te buduće investitore, anketu investitora i kako, model kako finansirati ovaj ceo projekt. Tako da to će biti gotovo za 2 do 3 meseca, tako da ćemo mi negde uz proleće biti u situaciji da raspisujemo tender, odnosno prethodno će Evropska banka nam obezbediti saglasnost komisije, Republičke komisije za javno-privatno partnerstvo, kako bi mogli da raspišemo tender za izbor partnera. Tako da se krajem proleća očekuje da imamo partnera i da negde tokom leta ćemo verovatno potpisivati ugovor sa budućim partnerom, tako da bi mogli da ispoštujemo rok onaj koji smo mi zamislili, da to plana na biomasu bude operativno u oktobru 2018. godine. S obzirom na činjenicu da postoje problemi u funkcionisanju sa Srbijagasom, da postoje problemi u utvrđivanju monopolske cene na tržištu, želimo da iznađemo nova rešenja. Novo rešenje je da umesto ruskog goriva imamo naše domaće gorivo, a to je agrobiomasa, odnosno otpad sa njiva, koji bi u ovom trenutku naši poljoprivrednici spalili ili bi ga bacili. Mi želimo da ga kupimo, odnosno ne mi, nego naš partner koji bi izgradio to planu na biomasu i da praktično naši poljoprivrednici zarade. Dakle, želimo da uhvatimo jedan ceo sistem u kome poljoprivrednici obezbeđuju gorivo, zarađuju od toga. Mi imamo partnera koji nam isporučuje najnižu cenu energije u Srbiji. To je ono što ja mogu da poručim i građanima. U gradu Šapcu će sigurno u sledeće 4 godine biti najniža cena grejanja u Srbiji.